Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, a vi gledate kanal Profa Podcast 2. Da bi neko napravio najbolju moguću analizu ovog zločina, on mora da ima tu sposobnost da bude potpuno nepristrasan i u isto vreme potpuni empata. On mora da se stavi u poziciju zločinca, da sebe vidi u koži zločinca. Mora da se stavi u poziciju njegovih roditelja, mora da se stavi u poziciju ubijenih i ranjenih i u poziciju roditelja tih ranjenih. Tek tada je moguće da ta analiza bude najpribližnija realnom stanju. Ali da bude potpuno ista sa realnim stanjem, to je nemoguće. Bilo kako bilo, ovde ćemo pokušati nešto zajedno da vi i ja uradimo. Vi u komentarima, a ja evo ovako. O čemu se radi? Dečak ima 14 godina, nepunih 14 godina. Planirao je mesec dana. Pronađene su skice škole, ispisana imena učenika koje je planirao da ubije. Mesec dana unapred. Pronađene su 4 molotovljeva koktela u njegovoj sobi, međutim, te koktele nije iskoristio, zbog to, on je planirao da ih baci da, kako bi sprečio da neko ulazi i izlazi u školu, znači kod zadnjeg i kod prednjeg ulaza škole, ali to nije uradio, jer je mislio da će to da mu poremeti onaj osnovni plan, a to je da usmrti te učenike. Bio je učenik u specijalnom odeljenju za napredniju decu u školi Vladislav Ribnikar na Vračaru. Imao je nadimak Štreber, malo je mucao i zadirkivali su ga, ali ne preterano. Sad, to su neke priče koje mi imamo, koje su objavljivale vesti, a mi znamo ko danas objavljuje vesti, zato često i kažem vesti iz Matrixa. Znači, ne smemo da se oslonimo 100% ni na jednu informaciju, ali tu su neki učenici koji su pričali to pred kamerama, tako da na to možemo da se oslonimo. Nema, znači, potpuno pravih informacija, ali na osnovu ovoga možemo da damo neku približnu sliku. Išao je nekoliko puta sa ocem u streljanu i tamo vežbao pucanje. Samim tim, naravno da je ovo istinita informacija, zato što se pojavio snimak, a sad ćete ga čuti. Audio snimak. Ove pucnjave. Pa ovo nije za mlađe od 18 godina i ovo nije, ne bi trebalo da sluša neka trudnica ili neko ko je psihički labila. Tako da, vi ovde prekinite ovaj snimak. Ovde možemo da zaključimo da su vjerojatno deca bila u susednom nekom odeljenju, u učionici zatvorena i neko od njih je upalio recording i ovo je snimao. Znači, u pozadini se čuje zvuk pucnjave i vrisak dece, a ovi u učionici su se nešto smeškali zato što možda pretpostavljam da nisu znali o čemu se baš radi, možda su mislili da su to petarde ili nešto drugo. U svakom slučaju, onu decu koju sam video, kada je već mladić bio uhapšen, i onda su intervjuisali nekoliko tih devojčica, i jedna od tih devojčica se kao nešto nasmešila. Tako. U momentu dok je davala izjave. Sad, razumem ja da je to i od te celokupne panike i da je to jedno potpuno nestabilno stanje,
nakon nečeg takvog. Plus snimaju joj kamere, ona nikad nije imala dodir sa javnim svetom na taj način, pa jeste i to malo uključeno, ali opet smeh u tom trenutku uopšte, ne znam, to ne mogu da, nikako ne mogu da odobrim, verovatno da je tu bila neka drugarica ili neki drug, pa su se nešto možda izevzečili, ali nakon ovoga to ne može. Što znači da to sve ukazuje da deca danas jesu mnogo manje emotivna nego što su bila deca pre 20, 30, 50 godina. E, idemo dalje u tu analizu i da analiziramo ovog dečka, zašto je on to uradio, da li zato što su ga zadirkivali. Uradit ćemo tu detaljniju analizu, ali prvo hoću da vam pročitam vesti. I naravno to je i Vučić morao da se javi, tu su i Bata Gašić koji je malo pustio suzu. E to mene izluđuje, ali dobro, dotaći ćemo se i toga. Bata Gašić koji priča ono, volim kada novinarke ovako kleče, on je pustio suzu na ovo, dobro. Idemo dalje. Da vam pročitam vest, a onda ćemo da produžimo ovu analizu. Dakle, masakar u osnovnoj školi na Vračaru. Advokatica otkrila za koja se krivična dela tereti otac dečaka ubice, građani odaju počast ubijenima. Juče je u 8:30 ujutru u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru, učenik 7. razreda Kosta K., 14 godina, ubio je 8 dece i čuvara škole. Ja mislim da je sada već 9 dece, zato što je jedno podleglo povredama. Maloletni ubica Kostak, pre nego što je upao u osnovnu školu, Vladislav Ribnikar napravio je na parčetu papira plan napada, a sastavio je i spisak na kom su se našla imena đaka koje je želeo da ubije. Načelnik beogradske policije Veselin Milić je rekao da je u 8:40 zamenica direktorke pozvala dežurnu službu da prijavi pucnjavu, dok je sam izvršilac zvao u 8:42, priznavši šta je uradio. E tu ćemo da analiziramo njegovu ličnost, da vidimo, čekaj, ti si ubio sve te ljude, a onda si pozvao policiju. Nisi sebe ubio, nego si pozvao policiju. I šta je onda razlog svega toga? Nije li razlog možda pažnja? Kako da skreneš na sebe pažnju javnosti? Ok, možda su te maltretirali, mučili nešto, zezeli te što si kao mucao, pa to roditelji nisu rešili na pravi način, pa je onda on pozvao, uradio nešto tako i pozvao policiju da se vidi sad kako je on neko i nešto. A nije sebi oduzeo život na kraju, nakon ovakvog zločina. Što znači da, ono, šta sad, kao evo, vidite, ja sam pravi baja. Radite sa mnom sada šta hoćete. Ta hladnokrvnost možda, Dobro, i to ćemo dotaći. Aj sad idemo dalje. Predsjednik Vučić se obratio građanima. Predsjednik Vučić. I ovde ćemo opet, imamo ono, lečenje posledice. Aleksandar Vučić leči posledicu. I sve bake i deke će da blagosiljuju Vučića, jer on tako dobro leči posledicu. A u stvari je i ne leči. A uzroku niko ništa. Šta je uslovilo da se uopšte ovako nešto pojavi? Ova amerikanizacija kod nas. Da nisu možda reality koje Vučić ne pominje uopšte. Da nije možda to nasilje u školama, da nije možda užasan taj školski sistem koji je sve gori i gori. I nije uopšte pogrešio Miroljub Petrović kad je rekao debilana.
Ali ne, on će se sad javiti i verovatno, ja nisam gledao to, nisam mogao, ne gledam više ovog Vučića koji uvek nešto kao plače, nešto ono. A mogu samo da zamislim. Jednog od roditelja ove dece, koji gleda, koji jasno vidi situaciju, šta se odvija i sa našom politikom i geopolitikom sveukupnom, i ovaj rat i ova histerija koja je bila i sve, i onda Vučića koji nešto tu kao naplakuje. Brate. Pa ne znam, ali sve snage sveta bi morale da se udruže da me spreče da nešto uradim tom Vučiću. Nisam rekao šta da uradim. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se građanima povodom tragedije na Vračaru gde je maloletnik Kosta K. ubio 8 vršnjaka i portira. Ranio 6 rođaka i nastavnicu. Pre obraćanja Dosta je... Odata je pošta na stradalima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru. Izražavam saučešće porodicama, roditeljima, braći i sestrama, dekama i bakama ubijene dece, deci i porodice ubijenog radnika obezbeđenja. Srbija je, nažalost, u tuzi ujedinjena. Ta tuga je velika, da ne pamtimo veću. Kada smo u tuzi ujedinjeni, moramo biti složni, da ne kažemo da se, pardon, da se nikada više ne ponovi, što je bilo najbolje. Decu, roditelje, da vratimo, ne možemo. Dečak će biti smešten u posebnom delu klinike za neuropsihijatriju. Otac deteta, koje je ubilo vršnjake i čuvara, držalo je pištolj, očigledno nepropisno. Uhapšen je on, privedena je majka. Kao predsjednik Republike moram da govorim o činjenicama. Ovaj stravičan zločin dogodio se u jednoj od tri najbolje škole u zemlji. Ugledna škola. Policajski službenici su bili u školi pre početka nastave, profesionalno su obavili posao, obezbeđenje je veoma dobro uklopljeno u školu, čovek koji je ubijen iz obezbeđenja čak je razmenjivo i poruke sa dečakom koji, znači on ovde već sebe malo ograđuje, znači sve je to bilo po propisima, u skladu sa propisima, sve u skladu sa propisima. Dečak je u svojoj izjavi pokazao da je planirao sve, on je to na čudan način objasnio. Građani odaju počast ubijenima, okupljaju se u znak saosećanja, pale, donose cveće, pale sveće. Teško ranjeni dečak VT koji ima povrede opasne po život, sin je našeg poznatog pulmologa, doktora Spasoja Popovića. Teško ranjen u krvavom piru koji se danas dogodi u osnovnoj školi. Dobro. Građani koji se okupili u velikom broju da doniraju krv za povređenu devojčicu, oglasila se advokatica Borović. Advokat Irina Borović, koja zastupa maloletnog Kostu, potvrdila je zvanično za Informer da je njegovom ocu Vladimiru Kecmanoviću određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Po nalogu višeg javnog tužilaštva doneto je rešenje o zadržavanju od 48 sati zbog krivičnog dela teško delo protiv opšte sigurnosti u vezi krivičnog dela i izazivanje opšte opasnosti, kaže advokatica Borović za novine. Po nalogu višeg javnog tužilaštva u Beogradu ocu ovog dečaka, koji ima 48 godina, određeno je zadržavanje. Obavili uviđaj dežurni zamenici javnog tužioca odeljenja za opšti kriminal. Dobro. Ubica ne pokazuje ni trunku kajanja. Dečak nije pokazao ni trunku kajanja, niti saosećanja prilikom davanja iskaza. Detaljno je opisao ceo događaj i ispričao kako je mesec dana sve planirao. Vladislav Ribnikar škola, Kosta Kecmanović koji je utrzo ubio Kosta Kecmanović se zove. Patrijarh SPC Porfirije oglasio se posle nezapamćene tragedije koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislava Ribnikara na Vračaru. On se oglasio na svom zvaničnom Instagram nalogu nakon masakra. Ne kažu šta je rekao, dobro. Ministar Gašić iznao do sad nepoznate informacije i on je naplakivao.
Dobro, ministarka Danica Grujičić i ona je. Veselin Milić otkrio šokantne detalje. Dobro. Ništa, otprilike najvažnije sam što se tiče ovih vesti pročitao. Ne sumnjam da je ovo hladnokrvno izvršio i sada, kaže, to je program u njemu koje je sad proradio. I tu ima i ono, tu ima i genetike, znači neke stvari možemo da izmenimo, neke stvari ne možemo da izmenimo. Neke stvari malo, na malo možemo da utičemo. Dakle, on je već imao velike predispozicije da to uradi. I sada, mnogi će reći, ok, kad je već učinio, takva osoba je nepotrebna društvu. I ja se slažem. Kao i silovatelj, ne uglavnom, nego 100%, 99,9999% slučajeva recidiviraju. Znači, ponovo učine takvo krivično delo. Dakle, šta je najbolje? Da takvog čoveka eliminišeš iz društva, jel? Pošto je ovo izuzetno hladnokrvno, čak i pokazuje tu hladnokrvnost, čak i zvao ono, policiju, ajmo sada. Reč je, dakle, o čoveku robotu, maltene, koji bukvalno ima program u glavi, aj samo bam, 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 ćao. Ja imam program, ja sam odradio to, imam zadatak, odradio sam zadatak. Ko je meni dao taj zadatak, ne zanima me. I sada, da li takvu osobu smestiti u zatvor, hraniti je, dati joj smeštaj od para poreskih obveznika? Ili, evo, pitaću vas, pa ostavite komentar dole, ili takvu osobu treba odmah eliminisati. Ali ako meni neko da pištolj u ruku, da ja to učinim, da ja nekom takvom zločincu oduzmem život, ne znam koliko bih imao srca da tako nešto uradim. Da li srca ili možda će neko reći psihološke jačine. Jo? Da se meni tako nešto desi, ne do Bog, možda bih, to ono kažem, treba se staviti u svačiju kožu, pa sad i u roditelja nekog od te dece. Da se meni tako nešto desilo, možda bih i bio u stanju da to uradim. Bez razmišljanja. Ovako sada razmišljam. Znači, razmišljam o tome vredi li čuvati takvog zločinca negde u zatvoru. Ili ne mora da bude ovaj dečko, mora da bude neki silovatelj za kog znamo da recidivira, da opet počini. Čim ga pustiš iz zatvora, on opet počini takvo ili slično zlodelo. Ja? Čemu onda čuvanje? Čemu negovanje, hranjenje takvog čoveka? Ja? Onda dolazimo do toga da sva ova naplakivanja ovih glumaca, naplakivanja pred TV ekranima, ta naplakivanja su samo i jedino zbog onoga što ima najveću težinu trenutno, a to je ozlojeđenost naroda. Najpre onih koji su prvo postradali, a najviše su postradali najbliži rođaci ubijenih, je li tako? Ubijen je već ubijen. Tu nema šta da se priča. Oni nisu toliko postradali kao što su ovi najbliži iz njihove rodbine. Znači, oni su najviše stradali. Ubijen je ubijen, kraj. To je sekunda ili dve ili borba za život od nekoliko sati, ali opet ovo sada što ostaje ovim roditeljima najviše, ove ubijene dece, to je patnja za ceo život. Znači, ovo je neko dete nekoliko sekundi pa je stradalo, neko je par sati možda, pa je stradao u kolima hitne pomoći, ali ovi stradaju ceo život. Ta patnja, to čak i da iskorene sa verom u Boga,
ipak će ostati ožiljak. I trajeće ceo život. E sada. Sve se sada vrti oko ovih glumaca koji oni, najviše oni da sad tu nešto kažu za javnost, da smire javnost. I sve je zapravo jedna psihološka igra. Kako da smire javnost, da javnost ne odreaguje burno. Jer svi smo mi ozlojeđeni od strane kako se stvari rade, kako se stvari završavaju na ovim političkim pozicijama. I svi znamo da naša vlast već odavno nije naša vlast. I prethodna vlast nije bila naša vlast. I ona tamo vlast nije bila naša vlast. A tek ova nije. Tako da je narod već ozlojeđen i neki događaj poput ovog i nekih sličnih događaja ovome mogu da mnogo uzburkaju javnost. I zato oni moraju sad tu da naplakuju. I zato kažem, sve je to sada psihološka igra. A da li ima nešto malo saosjećanja pa, kod ovih ljudi, pa pitanje. Dobro, kao što rekao, za analizu ovakvog slučaja mora se staviš, dakle, i u poziciju roditelja ubijenih, kojima ne bi bilo uopšte čudno da padne na pamet da idu i da rade ono oko za oko, zub za zub, jel? Moraš se staviti ipak i u poziciju roditelja ubice. Meni lično ta pozicija je zapravo najteža. A posebno zato što sam, ajde da kažem, u tom svetu ezoterije, pa bi mi ta pozicija najteže pala, zato što znam da ako si ti kao roditelj došao na ovu planetu, na ovakvo jedno mesto u Srbiji da živiš i da ti se nešto ovako desi, znači da si nešto karmički mnogo, mnogo zaprljao. Znaš. Tako da mislim da je njima ono, bukvalno najteže. Ako uopšte imaju osjećanja. Ako nemaju osjećanja, ako su roboti, onda nema veze. Ako imaju duše, ovo će za njih da bude prava horor priča. Tako da treba se staviti na njihovo mesto. Sigurno da nisu neiznenađeni. Znači, sigurno da su ne znaju gde biju trenutno. Kako moje dete? Pa ono je mirno, pa ono je ovako, pa ono je onako. Pa nikad ništa nije uradio slično. Ceo život. Pa mi smo se trudili, vaspitavali ga i tako dalje. E sad, o tom vaspitanju, to možemo da pričamo naredna 3 dana, ali bilo kako bilo, ja primećujem veliku, veliku promenu kod dece sada, deca pre 10 godina, taj uzrast od 12, 13, 15 godina, deca pre 20 godina, isto taj uzrast, onda ja kad sam bio, znači to je već, 20 i nešto godina, generacija pre mene, to su moje braća, znam kako su oni odrastali, pa pređašnje generacije i tako dalje. Znači ovde u Srbiji i ranije u Jugoslaviji ništa ovako slično se nije dogodilo, niti je imalo indicija da se dogodi. Ali došla je ta mašinerija koju možemo da nazovemo amerikanizacijom, došlo je kod nas, mi smo samo na vestima slušali o ovakvim događajima, učenik u školi, tamo nekog Luizijani, u Americi, u gradu, u onom gradu, u ovoj državi, Pensilvani, ovo ono, a sada se dogodilo i kod nas. I što uopšte nije za začuditi se, evo, pričam jutro sa čistačicom moje zgrade, sreli smo se ovde u hodniku i kaže ona, a ja volim više sa tim ljudima da popričam nego sa nekakvim doktorima nauka. Jer to je ono što je istinsko iz tebe izađe. A ovi su se mnogo zatrovali. Ne svi doktori nauka. Ima ovi koji gostuju kod mene. Većinu
većinu tih ljudi jako poštujem i cenim i uvažavam njihovo mišljenje. Ali ima puno onih koji se samo proseravaju i ništa, nemaju pojma. A naročito oni, na primjer, što su tokom histerije terali sve nas da se zatvaramo i da nosimo brnjice. I čak se ljutili se, razumeš, kad neko ne nosi brnjice. E sad imamo tu histeriju i sve ovo nakon histerije i vidite šta, do čega je došlo. To, 35 do 40% se povećala potražnja za psiholozima, psihijatrima, za psihičkom pomoću. I to su zvanični podaci koje su izdale države i njihove psihološke institucije. Sve države. Znači, zapadnoevropske, Nemačka, Francuska, Amerika ovamo, ovamo Rusija, u Rusiji je doduše oko 25% povećanja, ali svuda je ovamo preko 30%, između 30% i 40%. Jedna zemlja, sad zaboravio sam koja beše, da li Japan, ima 70% povećanja. Tako da, histerija je učinila svoje, sva ova zatvaranja, onda prekid škole, prekid rada škole, pa nastavak školskog sistema još gori, znači kad su se vratili to je bilo, ko zna šta je sad liči. I i to sve dovodi eto do čega. I tek će sad doći do otključavanja ovih pandorinih kutija u umovima ljudi koji su donekle to potiskivali i sad samo ba. Ovakve vesti će samo da potpire ovo. Neće da nešto mnogo ublaže. Znači, po meni, mora se raditi na uzroku, a ne na posljedici. Ajmo sad svi da objavljamo ovu vest. Ništa nećeš da rešiš. Ili ajde da svi objavljamo kako su ljudi postali glupi i debili i ovakvi i onakvi. Pa ništa nećeš da rešiš. Ajde da objavljamo kako će opet neko da jede šlag tortu sat vremena nakon što pročita ovu vest i zapanji se i ovo. I sad da se mi rugamo ljudima ovakvim ili onakvima i ovo i ono i koji će opet da ćute na svu nepravdu koja se događa, na korupciju iz vlasti, na subvencionisanje stranih firmi umjesto domaćih, na uništavanje domaće poljoprivrede i domaćeg seljaka. I niko ništa neće da preduzme, nego će da malo tu popljuje i popsuje na Facebooku, Instagramu i tako. I ajmo sad i njih da mi, znaš, ljudi su govna, ljudi su ovakvi, onakvi. I šta si ti postigao? Ništa. Znači, o čemu se radi i šta mora da svi mi uradimo, mora da se podigne svest, mora da se čovek nauči da krene da vibrira pozitivno. E, tek tada, kad ti vibriraš pozitivno, kad vibrira ovaj ispod tebe što živi, ovaj levo, ovaj ovamo, onamo, jer svi mi odašiljamo energiju, svi smo mi elektromagnetna polja i svi odašiljamo tu energiju i tek tada će biti bolje. Znači, mora svi da vibriraju pozitivno. Da bi došlo do toga, mora i da se malo uključe, mora da deluju. Čovek se po delima prepoznaje. Moraš da deluješ. Znači, ne smemo da dozvolimo da više ovakva vlast upravlja nama, jer zahvaljujući svim ovim realitima i svom ovom brainwashingu koje je do sada bio, se i dešavaju ovakve stvari. Imao sam intervju sa profesorkom doktorkom Nadom Kostić, pa smo pričali nešto malo o ovome, o toj amerikanizaciji, o ovom zločinu, a onda je pričala je o tome šta nam spremaju i da će biti ti delići nanokristala koji inače dovode do smrti i te nove bolesti zbog koje će pokušati da uskrate fizički kontakt, seksualni kontakt između ljudi i zbog kojih će
postoji već o tome pričaju da 2029. neće se roditi ni jedno dete. Neće biti rađanja beba, ljudi to moraju da shvate ozbiljno. Pričala je i o tom hologramu koji će prikazati Antihrista na nebu i u to ne treba verovati. Dala je neke informacije, ceo intervju od nekih sat i 30 minuta, ali u tom intervju je dala baš jake informacije. Tako da, eto, pričali smo malo i o toj amerikanizaciji i o tome da ne treba samo lečiti posledicu, nego je mnogo dublji problem zapravo u uzroku, leži u uzroku. A ako vas zanimaju ove teme koje sam malo pre pročitao, imate intervju sa doktorkom Nadom Kostić, ostavit ću link prvi u opisu ovog videa, kao i u prvom pinovanom komentaru dole ispod ovog videa, pa eto, možete pogledati. A što se ovoga tiče, treba oprostiti. Treba oprostiti i nastaviti dalje. Ali oprost u smislu u srcu oprostiti. A spolja treba delovati. Ne može sad neko te ubije tvog najbližeg i ti sad kažeš Bog te blagoslovio. Pa ne možeš to tako. Ali u srcu ne smeš da mrziš. Mržnja prvo tebe izjeda. Bes prvo tebe izjeda. Ti to osjećaš u srcu, u grudima, pa i u celom tom telu, a to dalje luči i menja hemijske procese u tvom telu. I onda se osjećaš loše, a onda posle karcinom i tako dalje. Dakle, nemoj sebe da pržiš negativnim emocijama, u tom smislu treba oprostiti u sebi, uvek prepoznati Božju volju, a spolja deluj. Deluj. Pitaj sebe šta bi Gospod uradio. Pa Gospod je izmlatio, je li tako, one prodavce ispred hrama, je li tako? Pa se sukob... Nisu on sukobljavao, nego su ovi sa njim sukobljavali, fariseji, je li tako? E pa, nije Gospod ćutao, je li? Tako da mi ne trebamo da ćutimo, trebamo da delujemo s polja. Na najbolji mogući način. I kroz ljubav i menjajući sebe. Znači, nikad da vaspitavamo nekog tako što ćemo, šta ću ja njemu da mu skrešem, razumiješ? Pa čim krene to sa besom, odmah znaš da je pogrešno. Čim je uključena negativna emocija, odmah je pogrešno. Ali ako je uključeno kroz ljubav, kroz neko staloženo procesuiranje i onda kroz tu staloženost i kroz mir doneseš odluku, e onda možeš da prevaspitaš nekog. Čak i nešto da mu uradiš što je njemu nažao. Čak i uzmeš detetu lizalicu iz usta. Jer treba da ručka, je li tako? I dete će te možda mrziti zbog toga, trenutno. Ali kasnije će ti se zahvaljivati. Banalno sam naveo, ali tako trebamo da postupamo i sa ozbiljnim stvarima. Ima tu neka deca koja su uzela vlast u svoje ruke i koja hrle u progres samouništenja. E, moramo tu lizalicu da im otmemo iz ruku. Hvala vam puno na pažnji. Moje ime je Miloš Živković Profa. Gledali ste kanal Profa Podcast 2. Zapratite ovaj kanal, zapratite i kanal Profa Podcast. Kao što rekoh, na kanalu Profa Podcast imate trenutno novi intervju sa doktorom Nadom Kostić. Biće dole u opisu videa link i u prvom pirovanom komentaru ispod ovog videa. Doktorka Nada Kostić je bila i ministarka zdravlja svoje vremeno u vladi Republike Srbije. Pa kao tako neki čovjek koji je bio na tako visokoj poziciji, a opet profesor i doktor, možda će vas zanimati njeno mišljenje o svemu ovome i o onome što sledi, što nam spremaju. Pa eto. Hvala vam još jednom. Živi zdravi bili.
i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje.